Poštovani gledalci, pratite još jedno izdanje emisije Bilo kulture. Danas sa nama gost Mladen Stevanović, pisac, koji će predstaviti svoju knjigu. Dobar dan. Dobar dan, dobrodošli u studio televizije VK. Hvala, bolje vas našao, jako mi je drago što ste me ugostili. Jeste prvi put u Kikindi? Ne, u Kikindu dolazim relativno često i uvijek mi je jako drago da dođem i posjetim prijatelje. Sada onako zvanično promocija knjige. Sada zvanično, u pitanju je promocija knjige, u pitanju je dakle prvi roman, Ramovi za pogrešne slike. Nemamo baš sad puno podataka, ako ti želiš, možemo na ti, Naravno. Ako želiš možeš nešto dodati. Ti si rođen u Kruševcu 79. godine, a sada živiš u Beogradu, predaješ srpski jezik i književnost. Tako je, rođen sam u Kruševcu, sada već prilično daleke, 1979. godine. I, kako volim da kažem, ja sam na privremenom radu u Beogradu, međutim, taj privremeni rad se otegao i to već, eto, gotovo desetak godina. Ne želiš se? Pa, ne bi bilo lepo da se žalim, ali moglo bi da bude i mnogo bolje. Dobro. Dakle, imamo roman koji se zove Ramovi za pogrešne slike. To je debitanski roman, kako se to kaže. Jest. Možeš li nam nešto reći o svojoj relativno novoj knjizi koja je izašla iz štampe početkom ove godine, jer tako? Tako je. Knjiga je izašla iz štampe krajem januara meseca ove godine. U pitanju je, kao što si rekao, debitanski roman. Radi se o kratkom romanu koji iza sebe ima jednu humorističku crtu i koji nastoji da privuče čitaoca neobičnim stilom, nekim smelim izrazima. Nastoji da u jednom trenutku da omaž najznačajnijim autorima našim 20. veka, da se u meri koja ne prelazi neku granicu pristojnosti, poigra sa stilovima i sa oblicima koji su obeležili protekli vek. Eto, to je ukratko i što je najvažnije, namenjen je mlađoj populaciji. Mada, iz iskustva i iz prijema, vidim da ni starijima uopšte ne smeta da ga čitaju, šta više. Ono što mi je zanimljivo, o čemu smo pričali pre ovog intervjua, ove emisije, da sam si rekao da roman može da se čita odvojeno, da celine mogu posebno da se čitaju, da je to u stvari jedan mozaik. Tako je. Po nazivu se vidi Ramovi za pogrešne slike, da se zapravo može odatle već naslutiti da je u pitanju roman jednog mozaičnog tipa. On ima fabulu koja će do kraja se pokazati kao konzistentna i stalna, ali tokom čitanja čitalac je stalno pred novim i novim iskušenjem, jer svakim novim poglavljem zapravo dobija novu sliku koju je on dužan da smesti na mesto koje pripada. Otuda je na neki način izazovan i, tako kažu, dosta dobro drži pažnju. Zato što je čitalac sa svakim novim pogledom iskušenju kako i gde bi trebalo tu pojedinačnu priču smestiti u širu romanesku strukturu. Možemo reći i lag za čitanje. Da, možemo reći da je lagan za čitanje. S tim što, kao što sam već rekao, u onim delovima gde se na jedan relativno zabavan način poigrava starijim strukturama u književnosti 20. veka, u tim delovima može da se čita na nekoliko načina. Dozvoljava, dakle, da i laik priđe bez ikakvog znanja, ali i onim čitaocima koji su jako dobro informisani, predanim čitaocima, pruža jednu dodatnu vrednost u celoj toj kompoziciji, gde će taj čitalac koji ima čitalačko iskustvo vrlo lako prepoznati reminiscencije iz nekih drugih književnih dela, neke delove koji podsjećaju na parodiranje velikih pisaca, što ume da bude opasno, pa se zato i nisam trudio da to stavim
u prvi plan, ali postoji tu 2 ili 3 mesta koja će, bolje informisanom čitaocu da pruža jedno dodatno uživanje. U tvom romanu, između ostalog, predstavljaš drugačiju sliku 90. godina. Pa, slika 90-ih je u našim medijima stereotipna. I ti stereotipi se ponavljaju iz meseca u mesec i iz godine u godinu. Slika 90-ih je, dakle, ne samo stereotipna, nego i jednostrana. Mediji, umetnici, generalno se trude da te 90. godine prikažu u uvek istom svetlu. Neveliki je broj onih koji su se pozabavili, recimo, generacijama koje su odrastale 90. godine, koji su morali da nađu način da se zabave tokom 90. godine, koji su morali da nađu način da se povežu sa inostranim dešavanjima tokom 90. godina. Mi stalno dobijamo sliku o turbo folku, stalno dobijamo sliku o ratovima i nekako te dve struje su vazda bile u prvi plan stavljene, kao da se ništa osim toga nije dešavalo 90. godina. Direktna asocijacija je uvijek bila naravno, direktna. Ali recimo 90. godina, pa možemo to slobodno reći, je došlo do jednog novog procvata i te takozvane subkulture u našoj zemlji. I kroz klasične oblike rock'n'rolla i kroz neke oblike koji su stremili ka punku, koji su stremili čak i ka folku u nekim slučajevima. Dakle, bilo je vrlo šarenoliko, s tim što smo, mi neke druge vrednosti odabrali da stavimo u prvi plan. O tome se, znači, radi. Zbog toga knjiga tim 90. godinama ne prilazi onako kako je to uobičajena slika, gotovo arhetipska danas, gde imamo 90. godine, sve je zlo i tu ničeg ništa... Crno. Crno. I tu ničeg dobrog u principu nema. Kao, priznaćemo 2 ili 3 filma koji opet tretiraju pitanje rata kroz Dragojevića ili opet to nije ni subkultura, to je šund koji je procvetao 90. godina. To nije sporno. Pri tome se, da li svesno ili nesvesno, sve ostalo zaobilazi. Ovaj roman zapravo nastoji da neke od tih ljudi iz 90. godina vrati iz anonimnosti u kojoj su pali. Ne u velikoj meri zbog toga što bi to bilo tendencijozno, ali generalno pristupa 90. godinama na jedan bitno drugačiji način od onoga što najčešće imamo prilike da vidimo. Kako ostaješ zainteresovan za roman dok ga pišeš? Šta te motiviše kada možda nekad nisi raspoložen za to? Mislim, uvek se to nekad mora završiti, jel da? Da. Pa vrlo jednostavno. Kada nisam raspoložen, ja ne pišem. Ako ne uživam u pisanju, ja onda to i ne radim. Razlog je jednostavan. Čovjek može da bude verziran. Može da bude da ovlada sjajno i tehnikom rečenice, i tehnikom kompozicije. Ali ako ne uživa u tome što radi, ili ako to radi iz nekog interesa bilo kog drugog, to se vidi. Dakle, ovaj roman je pisan u 2 navrata. Stigao sam jednom do pola, vrlo sukcesivno i u jako dugom vremenskom periodu. A onda sam u jednom trenutku shvatio da je potrebno završiti roman i tada sam i revidirao neke stvari koje su do tad bile napisane i dovršio prosto taj roman i zaista mi je pričinjavalo izuzetno zadovoljstvo. Dešavalo se da se romanom bavim po 8, 9, 10 sati dnevno. A da nisi ni svestan toga? Da uopšte nisam svestan ili da postanem svestan tek kad shvatim da je svanulo, pošto najradije i najlakše pišem noću. Kako si došao na ideju da nazoveš roman baš ovako? Da li je teško naći zanimljiv naslov? Da li je naslov bitan? Naslov je jako bitan. Naslov, prva rečenica i posljednja rečenica
jesu stvari koje su jako bitne. To su kameni graničnici svake knjige, bilo da je u pitanju roman ili ako je u pitanju pesma, onda prva pesma i posljednja, ako je u pitanju dakle, zbirka poezije. Nije bilo teško pronaći zanimljiv naziv. Ja sam se negde dvoumio i požalio sam se prijatelju na to da ne mogu da odaberem nikako. To je jedna zapadnosrbijanska priroda, epska. Pa sam ga pitao, što ti lepše zvuči, Ramovi za pogrešne slike ili Crvene vrpce sećanja? Ramovi za pogrešne slike, ono s Ramovima ti je mnogo bolje. Tako sam zapravo i ja došao do toga da je naziv Ramovi za pogrešne slike ipak zvučniji i ovako čini mi se intrigantniji. Tako bar meni izgleda danas. Da se vratimo još malo unazad. Kada ti se prvi put javila želja da nešto napišeš? Prva želja da nešto napišem se javila jako davno. Ja sam jako davno i napisao nešto, samo što sam bio jako nezadovoljan kako je to nešto u tom trenutku izgledalo. Zapravo, u tom trenutku sam bio presrećan i prezadovoljan kako je to izgledalo, da bi posle mjesec ili 2 dana shvatio da je to zapravo potpuni nonsens, da to nije ni približno nečemu što liči na ozbiljnu literaturu. I negde u tom trenutku sam prosto odustao od sebe i trebalo mi je i par godina, pa više od par godina. Trebalo mi je nekoliko godina da ponovo shvatim da u meni postoji nešto što osjećam dovoljno ličnim i dovoljno važnim da predstavim svetu. Tako je to otprilike izgledalo i tako je zapravo i nastao roman Ramovi za pogrešne slike. Ono što je za svaku pohvalu da je u pripremi drugo izdanje. U pripremi je drugo izdanje. Prvo izdanje je prošlo bolje nego što sam očekivao i u najluđim snovima. Tiraž zaista nije bio prevelik, ali jako je brzo rasprodata knjiga i sticajem okolnosti i zahvaljujući ranijem dogovoru, ja sam sa strane sklonio nekoliko knjiga upravo i posebno zbog posjete Kikindi. Ostalo je još nekoliko primjeraka u slobodnoj prodaji i vreme je dakle da se razmišlja ozbiljno o drugom izdanju, tako da se nadam da će tokom leta, najkasnije na jesen, ja bih volao što pre naravno, da se pojavi i drugo izdanje i u nešto većem broju primjeraka i nešto bolje distribuirano. Da li je u planu nešto novo, novi roman? Novi roman jeste u planu, ali nemam nameru da sednem pa da ga pišem na silu, a posebno nemam nameru da sednem da ga pišem zbog toga što je recimo to, dobro prošao. Što je prijem ovog romana iznad... Ali neka ideja postoji. Ideja postoji, naravno, i trenutno zaista sam u procesu sakupljanja i neke dokumentacije u vezi sa samom temom, ali u planu je da napišem i drugi roman, pa kada bude bio, ja se nadam što pre opet, ali zaista nemam nameru da to radim, da sednem i da pišem na silu prvo. Namenski. Da pišem namenski iz bilo kog razloga, to mi deluje suludo. To je otprilike to, da li imaš još nešto možda da dodaš? Pa nemam ništa posebno da dodam, još jednom da vam zahvalim što ste me pozvali. Pozvamo gledalce da probaju da pronađu knjigu, malo ih je ostalo. Malo ih je ostalo i moguće ih je pronaći u Beogradu u jednoj ili u 2 knjižare, ali to da kako nije tako interesantno. Preko Kupinda je, ja mislim, kod izdavača ostalo još nekoliko primjeraka i mislim da može da se nađe preko privatnih knjižara, ali zato ne smem da garantujem, pošto oni svašta nude, pa
često se desi da baš i nemaju to što su ponudili, ali na internet portalima ga je moguće pronaći. Dobro, Mladene, hvala ti što si bio naš gost. Nadamo se da ćeš sljedeći put, da će biti povod i novi roman, što da ne. Hvala vama što ste me pozvali. Ja se nadam da ćemo se vidjeti još koji put. Poštovani gledalci, ovo je bilo još jedno izdanje emisije Bilo kulture. Ostanite i dalje na programu VK televizije.